Imati zanat u rukama danas znači da ste najtraženiji, ali i najređi na tržištu rada u ovom trenutku, dok ostali kandidati muku muče sa konkurencijom koju vi gotovo da i nemate. Kuvar je najtraženiji u Staropazovačkoj opštini, a zanat se završava u susednim opštinama. 7 godina se bavim ovim poslom. Nije moja struka, ali volim to da radim. Da li se ovaj posao isplati? Naravno da se isplati, to je jako je plaćen posao. Kolika je potreba za kuvarima govori činjenica o sjajnim uslovima poslodavaca, a ponude izlaze i iz okvira naše zemlje. Kuvara tražimo konstantno 2 do 3 godine. Konkurs je otvoren uvek, jako je teško naći. Znači, od kuvara, pomoćnog radnika, sve. Znači, uslovi plata, više iznad proseka, u Srbiji što je i dobio i smešta ako treba i sve, ali jako teško. Deficit kandidata u oblasti kuvarstva beleže i platforme za pronalaženje niže kvalifikovanih radnih mesta. Podaci sa naše platforme pokazuju da se u kategorijama pripreme hrane, kuhinsko osoblje, kandidati baš i ne otimaju za poslove. I iako je u prolećnim mjesecima rasla ponuda ovih poslova i interesovanje kandidata, prosek prijava po konkursu u oblasti pripreme hrane je 1,5, odnosno 592 pozicije. Na 592 pozicije prijavilo se 939 kandidata. U Sremu je ukupno 141 nezaposleno lice sa strukom kuvara u trogodišnjem ili četvorogodišnjem stepenu obrazovanja, od toga 58 lica mlađih od 30 godina, dok je ukupno 99 nezaposlenih kuvara u Sremu sa radnim iskustvom.